Ćao društvo, pretplatite se na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obaveštenja kada god izbacim novi video. A sada idemo na video. Okej ljudi, danas igram ponovo Brookhaven i pogledajte kako je samo lep dan u Brookhavenu. Ptičice na nebu pevaju svoju prolećnu pesmicu, ljudi su srećni, vidite neko skače, predivan dan u Brookhaven. E pa zato ćemo danas da uživamo u Brookhavenu. Aha! Vidite, vidite, vidim nekog, čekajte. Šta radiš to, mlada damo, šta radiš to, beži odatle. Ja sam pošten čovek i ja ću tebe da prijavim policiji ako se približavaš ovdje, a svi znamo da je ovdje sef sa parama. Trying to get my money out of the bank. Ma nađi posao pa ćeš da zaradiš. Umri! Ma umri ti, prokleštio jedna, ti ćeš meni da kažeš da crknem. Znaš li ti ko sam ja? Ja sam Brookhaven gospodin, gospoda, ja sam Brookhaven kralj, ja sam Brookhaven carina. Tako da, ti meni možeš samo da se diviš, a ne da mi kažeš da crknem. A šta sada radiš, majke ti, jer pokušavaš da hakuješ? Pa žao mi je, budale poput tebe ne mogu da uključe ni kompjuter, a kamoli da hakuju. I work, since when? I work here, so get out. Ne, ti izađi zato što ti želiš da opljačkaš banku. Tako da ti izađi, a ne ja, prokleštio jedna. Ja se ovdje borim za prava. Za ljudska prava, ali dobra ljudska prava. Ne za ova prava koja ti želiš da plasiraš. A to su krađa, ružnoća i... joj, pogledajte na što liči. I loš smisao za modu, da. Bruh, I don't. Yes, you do, young lady. I razumem zašto. Zato što tvoj outfit je bukvalo prošla godina. Znači, ovakav outfit ne bi niko normalan u ovoj godini obuko. Tako da to je već tvoj problem što ti em si glupa, em si ružna, em nemaš misao za modu. Pogledaj, znači imaš ovu neku mačku na tvojim grudima, znači stvarno si čudna. Dobro, ajde, neću ja više dalje s ovom, znači muka mi je više od nje. Idemo dalje, znači, gospode bože, eto vidite, ja lepo kažem ovo kako ćemo imati danas lep dan i vidim ovu osobu koja hoće da pljačka banku. Pa mislim strašno, u ovom Brookhavenu nikad normalan dan neću vidjeti. Znači sada ako bude opljačkala banku, stvarno me ne zanima, ja sam pokušao da je spriječim. Ako ona neće da se zustavi, to je već njen problem, a ne moj. Tako da, šta vam kažem, dobro. Vidimo da li ima još neko koga me možemo da spasimo dan ili da im ulepšamo dan. Zato što je proleće, ljudi moji, pčitice pevaju, a trebaju i naša srca da pevaju, da vidimo. Aha, vidite ova bajkerka, da vidimo. Hello lady, evo vidite, ona mene sada vozi. Hello lady, zdravo, vidim imaš ovu neku fake kosu. Vazit, guten tag, guten tag, mirtil. Ich, her, ne, kako se kaže tvoja kosa na nemačkom. Kan ich der Halfen, ja, vazit, your hair, very bad. Rešio sam je, rekao sam je da je kosa odvratna. Ja, pazi, nein, ja, gospodjice, vidimo još nekog ovog zeca na grudima, bože, šta je ovo, ovo ima mačko, ovo ima zeca, znači, ne znam šta se dešava. Varte, hair, my hair pretty, ja sam rekao da je moja kosa lepa, a njena kosa bljaksi. Ode, klošarka, pa dobro, klošarko, idi, tako ti treba, eto, vidite, otreo sam je iz Brookhavena, tako da, da vidimo ova kuća, da vidimo kako se zove. Zeze, 2812. Ajde da vidimo Zeze. O, vidi Zeze, otključeno. Jaj! Znači, ukrala si ovu kuću, zar ne? Pogledaj, znači, ušla je u nečiju kuću i ukrala kuću nečiju. Bukvalno je ušla u kuću i ukrala nečiju kuću. Prokleštio jedna. Nope, it's fine. I bought this ages ago. Thanks. Ju, viš, kaže da je ovo njena kuća, da je kupila davno, da. Da, nje, ti nemaš para da kupiš ni kuću, a kamoli lepu facu. Tako da, žao mi je, ovo sigurno nije tvoja kuća, ti si opljačkala, ubila si nekog da bi imala ovu kuću. E pa sad ćeš li da vidiš, sad ću da te ubijem. Čekajte, gdje je ovdje pištolj, sad će ona da vidi prokleštija jedna, ona će meni. Ovako, dođi mala, sad ću da te ubijem. Sad ću da ju ubijem u snu, e što mi je drago. Puc, puc. E tako, ubili smo je, znači upucali smo je dva puta, nema šanse da preživi. Jaj, ne,
zaključala me je. Pusti me napolje, slino, jedna slinska. Pusti me napolje, ne želim da budem u tvojoj kući, a ti si me bukvalno zaključala u kuću. Ne želim da imam tvoje vaške, ne želim da imam tvoju ružnoću i ne želim da imam ništa što je u vezi sa tobom. Tako da, molim te, pusti me odavde ili ću sam da odem. Maybe I didn't. Bogo! Tako, odlično. Da vidimo, joj vidite ova, gospode bože. Mlada damo, nemojte tako da se ljuljate, znači bukvalno ćete da skrete, znači kada padnete dole, bukvalno će mozak da vam pukne, znači ona lobanja, znači će da vam pukne, pa ćete da vidite. Da vidimo kome ćemo sad, da vidimo, ajde da upadnemo ovom. Mat 9 o 1, da vidimo. Ja vidim zaključao vrata, mat, pusti me, molim te, mat, molim te, mat. Zašto niko ne priča ovom Brookhavenu, bukvalno niko ne priča, šta je ovo, jer ovo neki mutavi server. Niko ne priča, znači ovo sam prvi put doživio da niko ne priča, pogledajte. Ništa, znači sve poruke su od mene skoro. Ajde da vidimo ove dve. Hello, da vidimo, joj vidite ova nešto liči, ovo je bukvalno treba pomoć, znači ovo je treba pomoć i to, what's up? Not much. A gde ideš? Znači sad ćemo da pitam ovo gde ide, pa možda da je pomognemo da izabere novi outfit. Yes, bože me zanimljamo. Pitam te gde ideš? Hashtagovi, znači nema ona pojma ništa, gde ide, ništa radi, nigde. Kući! Da li mogu da idem sa tobom, molim te? Yes, Ugi! Thank you, evo, znači idem sa njom kući, odlično. Sada će sigurno da uzme neka fancy cola, ajde vidimo koja ćeš kola, lepa kola, ovo nisu ni kola, sorry. Sjedi, vozi draga, ajde, idemo. Vidite, mala bajkerka, vozi, yes, queen, vozi, ovako. Moj plan je da je opljačkam i da je uništim život, tako je. Da vidimo koju će kuću da izabere, sada kada izabere neku odvratnu kuću, znači ubiću se, znači bukvalno ubiću se. Da vidimo. Nice house. Mislim, nije ti lepa kuća, kuća ti je odvratna, ali dobro, ajde, reći ćemo da ti je lepa kuća. You welcome. Da li mogu da dobijem nešto da jedem? Mnogo sam gladan, ali bukvalno sam gladan, ljudi moji, znači ja kada snimam ujutru, ja ne jedem odmah i onda sam mi, vidiš, šaljem iz srca i ružu, jao. Dobro, slušaj, neću da ti budem dečko, ako to misliš, sanjaj samo, želim da ti uništim kuću i život, ali daj mi prvo nešto da jedem, ajde. Vidite da vam je Coca-Cola. Wow, hvala, tražio sam nešto da jedem, a ne da pijem, ali dobro, ajde, nema veze. Ajde, mogu da izdržim i sa Coca-Colom. Znači, bukvalno, vidite, ona jede hamburger, a ja pijem Coca-Colu. Ali si... joj, evo, dala mi hamburger, wow, thanks. Dala mi je hamburger koji je ona grizla, ali nema veze. Njam. Tvoja... Ko je to bio? Jeste vidjeli neki ubica? Neki ubica sa krvavom majicom i facom odvratnom? You went to go out sometime? Yes, we are both of us! Ali pre toga ću da ti opljačkam kuću. Okej, čekaj da se sredim, prvo čekaj da se sredim, idem samo da se sredim, pa ću onda da. Okej, evo je, sad ću debu. E tako, i sada ćemo da je opljačkamo. Okej, e sada bežimo. Zaključala me. Hej friend, ponovala me. Joj, ljudi moji, banovala me. Od večere smo završili na banovanje, tako da... Tako da, ljudi moji, izgleda da ovo nije bio lep dan u Brookhavenu, bukvalno, mislim, dobro što sam očekivao, pa opljačkao sam je, ali nema veze, znate zašto? Zato što sam je opljačkao i sada ja imam puno para, a ona nema ništa. Tako da, iskreno, i to što je imala malo, znate, to što je imala nešto malo, bukvalno, to sam je uzeo, tako da, iskreno, meni je fantastično. Ok, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa, moje današnje pitanje za vas je, da li imate najbolje prijatelje u Robloxu? Pišite mi u komentarima, a mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Ćao, čao!